Na štrandu je već tradicionalno ponedeljak sinonim za humanost. Svakog prvog dana u nedelji umjesto ulaznica posetioci ostavljaju dobrovoljni prilog. Za koga će se ovog ponedeljka skupljati pomoć zna Dražen Radulov. Dražene, jesu li štrandaroši počeli da pristižu i kome su opredeljena sredstva koja će se skupiti danas? Kao što ste rekli, koleginice, danas je humanitarni ponedeljak ovde na štrandu. Nažalost, evo, polako počinje da pada kiša, tako da nema previše ljudi na štrandu. Ja razgovaram sa Jelenom Pricom iz JKP Zelenila grada Novog Sada. Gospođo Pric, da nam kažete za sam početak, kome su namenjena sredstva koja se danas prikupljaju i imajući u vidu da će danas biti loše vreme, da li se eventualno može pomeriti za sledeću nedelju ova akcija? Danas je humanitarni ponedeljak namenjen blizancima Sari i Andreju Dedoviću, koji su rođeni u 31. nedelji trudnoći, zbog toga imaju posledice, a to jeste cerebralna paraliza i još niz zdravstvenih problema, pa novosađeni danas skupljaju novac za njihove terapije i za eventualnu mogućnost da budu samostalni, da samostalno hodaju u budućnosti. Ko što ste i rekli, jeste, vreme baš ne pokazuje da će biti previše posetilaca danas i mi smo predvideli da kada se ovakve situacije dešavaju, da negde svi imaju jednake šanse i da kada nema dovoljno sredstava, to znači minimalno 60.000 dinara, mi humanitarni ponedeljak već narednog ponavljamo, tako da ukoliko danas ne bude bilo dovoljno sredstava prikupljeno, za Saru i Andre ćemo to ponoviti sledećeg ponedeljka. Kako ste zadovoljni do sada sa akcijom Humanitarni ponedeljak, traje već dugo godina, kako ste zadovoljni sa rezultatima i da kažemo kako ljudi mogu da vam se obrate ukoliko im je potrebna humanitarna pomoć, kako to funkcioniše? Ja moram reći da su novosađeni zaista kroz ovu akciju pokazali humanost na delu svakog ponedeljka. Ono što je jedino bilo kamen spoticanja, da tako slobodno kažemo, jeste upravo vremenske prilike. Inače, u danima kada je lepo vreme, zaista do sada uvek su bila značajna sredstva prikupljena za lečenje, najčešće najmlađih novosađana koji boluju od teških i retkih bolesti. I eto, ovu priliku koristim i da kažem, svi oni koji imaju potrebu za ovakvom vrstom pomoći mogu na glavnoj blagajni štranda svoju molbu predati ili putem naših mailova, društvenih mreža, i mi ćemo se svakom izaći u susret. Hvala vam puno na odvojenom vremenu i nadam se da će novosađeni i dalje biti humani. Takođe, hvala. Eto, čuli ste, poštovani gledaoci, danas jeste akcija Humanitarni ponedeljak. Usled lošeg vremena, ukoliko ne bude bilo prikupljeno dovoljno sredstava, i sledeće nedelje će se ponovo prikupljati sredstva za brata i sestru. Tako da svako može da učini toliko, bar da ostavi nekoliko koliko je mogućnosti novca kada dođe ovde i poseti štrand. Kako što često kažemo, nekome malo znači, nekome drugome jako puno. Studio. Baš tako, Dražene. Verujem, novosađani su od uvek bili humani i znali da prepoznaju prave vrednosti i akcije, tako da verujem da će i ovaj humani ponedeljak biti upravo takav. Hvala ti puno.